želim da vam poručim da treba da uživate u detinjstvu što je moguće više i što je moguće duže. Jer ako pogledate kroz prozor, vidite da svet odraslih nije tako lep, da ima puno problema, da treba obezbediti novac za normalno funkcionisanje jedne porodice i da mi često u trci za tim novcem zaboravljamo koliko deca brzo rastu. I ja vam želim srećno detinjstvo, bez obzira u kakvoj situaciji živimo, ali detinjstvo je neponovljivo i poruka i svim roditeljima i nastavnicima je da malo više obratimo pažnju na decu, jer nam deca brzo porastu i treba da porastu u dobre ljude kad su već dobra deca. Želim da se zahvalim i društvu za društvo prijatelja dece i predškolskoj ustanovi i svim školama, osnovnim pre svega direktorima škola koji obezbeđuju normalan uslov za rad naše dece i naravno da se zahvalim deci što su nam dobri, što dobro uče i što uživaju u igri.